Direkte. Ja, guck sie. Ja. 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 Dobro. Ja. Profesor Pupovac. Dobro večer. Poštovani. Dobro večer, Miloš. Evo dobro. Pa, da kažemo dobro. Ja sam sretan što si ti dobro, ali voljeli bismo da je neki... Ovo je jedan tablet za tebe. Hvala. A, mislim, možda se neki drugi poslušaju. Da. Ti se oporavio šoka. Pa, jes. Jesam, jesam do nekle. Bogu hvala. Jeste, jeste sve. Si imao ti prostrenu ovaj? Nije, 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 on je ostavljeno. Odme su ga vadili. Da, pravo nisam. Imaš bolove nešto. Pa, no, ono, nije da nema, znaš, kad...